Dobro, doktore, kakvi su nalazi, šta mi je? Draga gospođo, morat ćete sutra da dođete ponovo sa vašim mužem, imam nešto važno da vam saopštim. Dobar dan, dobar dan, doktore, dobar dan, doktore, evo mi smo stigli. Vidite, nije mi sestra to, ali primiću vas ja. E, hvala. Vi, gospodine, uđite unutra, a vi, gospodine, sačekajte, molim vas, tu. Hvala, doktore. Pa dobro, doktore, možete li mi konačno reći o čemu se radi, u čemu je problem? Stvar je vrlo ozbiljna. Vaša supruga je potpuno zdrava. Samo joj fali redovan seks. Šta kaže doktor? Je li imam rak? Nemaš rak, ali pomoći ti nema.